Briselu je u toku radni ručak lidera Zapadnog Balkana sa šeficom Evropske unije Federico Mogherini, a prisustvuje mu i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Očekuje se da će se Vučić obratiti medijima po završetku skupa. On se prethodno sastao sa predsednikom Evropskog saveta Donaldom Tuskom. Teme razgovora bile su situacije u regionu, protivpravne mere Prištine, kao i evropske integracije Srbije. Rok za pridruživanje Srbije je Evropskoj uniji 2025. godine veoma je ambiciozno postavljen, ali to neće zavisiti samo od Srbije, već i od Evropske unije, država članica, izjavila je u Briselu premijerka Brnabić. Ako Evropska unija danas ponudi proširenje Srbije, ja bih rekla ne. Mi još moramo da radimo, rekla je Brnabićeva i dodala da je za nju Evropa set vrednosti, a ne ćup novca. Vlada Srbije usvojila je uredbu kojom se omogućava da penzioneri s najmanjim primanjima do novembra sledeće godine dobiju uz redovni mesečni ček i dodatak na penzije od 5%. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici slave danas Svetog Nikolu Čudotvorca, jednog od najvećih hrišćanskih svetitelja koji važi za zaštitnika putnika, moreplovaca, ribara i splavara.